Milan Stanojević. U plavom uglu Uroš Čingelić. Do sada je vojvođanski region, kako smo počeli, napravio određenu prednost. Vidjet ćemo da li će sada biti nešto drugačije. Nema spuštanja glave i udaraca glavom, važi. Nema držanja i udaraca do pojasa. Može tako? Ajmo se pozdravimo, vratite se u vaše ulogu. Prva runda. Kraj prve runde. Druga runda. Ajde, Uroše! Kraj druge runde. Treća runda. Ajde, Uroše! To je bolje. A, to je. Pogodi ga kom direkcijom posto. Ovaj tvoj, da baci.
jednu vodu da dobar. Ajde Uroše! Kraj treće runde, kraj meča. Evo da pristupimo o proglašenju pobednika. Dakle, ovo bila kategorija do 52 kg, poslednja borba u kojoj boksuju školarci. A rezultatom 3:0 pobedio je plavi Uroš Čingelić. Čestitke još jednom. Bravo, momci. Sada medalje. Može jedna zajednička fotografija, posle selfija. Evo, posle selfija jedna ovde na centru. Milan Stanojević i Uroš Čingelić.